Evo me, ja sam sa ekipom vatrogasaca iz Jagodine došao da gasimo požar u mesto zvano Kurtul. Popio sam se gore na vrh. Evo i kao što vidite, ima šta i da se vidi. Planina gori sa svih strana. Gdje god da okrenem kameru, svuda gori. Jako se teško diše od dima. Samo ću kratko da vam pokažem, pa idem da me ne bi vatra izolovala da ostanem ovdje. Šta sam umeđu vremenu uradio? Merio sam da vatra, ovakva vatra, za sat vremena prođe 3 metara. Ako čekamo kišu u četvrtak, možda to i nije tako velika šteta. Pošto ovo ljudi svakako neće moći da ugase. Toliko za ovaj put.